Ok, gas. Da su IKA dronovi praktični i jednostavni za upravljanje, uverio se i Željko Mitrović. Nakon kraće obuke od par minuta, dronom je preleteo deo Beograda i savladao metu. Sve to na simulatoru, odnosno trenažeru za upravljanje dronovima. Nije uopšte teško, videli ste, pogodio sam protivvazdušnu odbranu iz prvog puta, znači, a evo ovaj kontroler držim treći ili četvrti put u ruci. I ono što je važno, ovo je univerzalni kontroler koji vozi kamikaze, vozi bombarder, vozi rojeve dronova ili jata dronova, kako god hoćete, tako da je to univerzalni remote koji služi za sve vrste naših bespilotnih letelica. Ali evo danas smo ovde na demonstraciji trenažera ili simulatora koji zapravo će biti od velike pomoći korisnicima bespilotnih letelica i u vojnoj i u civilnoj industriji, kako bi pre nego što stvarno podignu letelicu bili u situaciji da mogu da isprobaju na simulaciji koja zapravo, videli ste malo pre, je apsolutno realna i apsolutno odgovara stvarnoj situaciji koja se dešava i u vazduhu kada se vozi bespilotna letelica. Tako da smo imali simulaciju grada, mi smo sa jedne udaljene tačke Save prošli celu Savu i došli do tamo Kalemegdana, videli ste, i tamo je bio jedan skriven tank i protivvazdušna odbrana. Mi smo to veoma uspešno uspeli da likvidiramo ili da neutrališemo, tako da, evo, veoma sam zadovoljan zato što će to biti stvarno velika pomoć svim onim budućim korisnicima koji pre nego što podignu letelicu, da letelicu ne bi slupali i da letelica ne bi imala prevelik stepen amortizacije u tom smislu. Oni će prvo da se na simulatoru svi izvežbaju i tek onda će poleteti. Ono što je važno, to ona je zapravo koncipirana kao video igrica, tako da je relativno jednostavno, s tim što su sve kontrole zapravo stvarne kontrole stvarnih letelica koje su u vazduhu. Nekome treba do par minuta, kao što ste mogli da vidite, pa do, ne znam, nekoliko nedelja, zavisi sad i kakva je emisija, koja je letelica u pitanju, ali zaista mogu kažem da je ovo jedan od najbitnijih proizvoda PRDC-a. Pre svega ovo je potpuno softver koji smo mi ovde napisali u PRDC-u, znači to je sve naše, od kontrolera pa sve do same simulacije, to je pravi autopilot koji se pokreće, jedna virtualna letelica unutar virtualnog sveta i potpuno simulira tu upotrebu finalnog drona. Mogu da kažem da je ovo izuzetno bitno, pre svega zato što klijenti mogu da kupe 1000 dronova, ali treba obučiti 1000 operatera, tako da ovo je nešto što omogućava da vi zapravo steknete tu sposobnost da upravljate dronovima. Ili manji broj operatera koji upravlja sa većim broj letelica. Sve te varijante, ali eto, znači, veoma smo ponosni i mislimo da je ovo ogroman iskorak, da omogućimo da se veliki broj ljudi obuči na ispravan način za korišćenje bespilotnih letelica. I svi parametri su potpuno identični kao u realnosti. Videli ste, ja sam vozio otprilike 4 minute ili 4,5 minute do cilja. Leteo sam na visini prosečno od 50 do 60 metara. Kada sam se približio cilju, morao sam zbog visine samog tenka da se spustim na metar i tu se operacija završila, kamikaza je udarila u tenk i misija je u potpunosti izvršena na način na koji smo planirali. Na ovom trenažeru svaki kupac PRDC-evih dronova pre podizanja letelice može da uvežba, odnosno simulira let i tako bude siguran u uspešnost misije. Mara Dragović, televizija Pink.